Gospodine ministre, bilo je reči ranije da se u Libiji planira izgradnja jedne bolnice ekvivalenta VMA. Kako će sada ova situacija trenutno u Libiji da se odrazi na stanje, ali ne samo na izgradnju te bolnice, već i na poslove koji su vezani za odrubnu industriju? Pa moram da kažem da veoma pažljivo pratimo događanja u Libiji i svakako da smo kao i ostatak sveta zabrinuti za dešavanja koje su tamo u toku. Ministarstvo obrane i država Srbija su imali izuzetno dobre odnose sa vladom Republike Libije i posebno sa Ministarstvom obrane i mi smo započeli jedan veliki projekat koji se polako, da kažem, idejno realizuje, a to je projekat izgradnje Vojno-medicinske akademije na prostoru Tripolija po ugledu na našu Vojno-medicinsku akademiju koja bi bila putem telemedicine vezana za našu VMA, a u nekih 7 godina bi bila praktično vođenja od strane naših stručnjaka i za to vreme bi mi imali obavezu da iškolujemo oko 1000 medicinskih radnika, tehničara, lekara i tako dalje. Svakako da se taj dogovor pomera, ali verujemo da će se stanje stabilizovati i verujemo da je to interes libijskog naroda i libijske vojske i da svakako taj interes će oni tražiti, a mi verujemo da naša cena, mogućnosti i sve ono što smo ponudili je zaista u sklopu sa njihovim mogućnostima, tako da ne odustajemo od tog projekta. To nije jedini projekat koji se tiče vojnog zdravstva van granice naše zemlje. Ubrzo ćemo otići i u Angolu i tamo postoji želja za izgradnjom jedne vojno-medicinske akademije po ugledu na našu. Tu je, neću reći izgledan posao, ali mislim da imamo veoma velike šanse da takav posao dobijemo i podsjećam, to je posao ne samo za vojno zdravstvo, to je posao i za građevinsku operativu Srbije i to je nešto što prevazilazi odbrambenu industriju, naglašava, znači to nije posao za odbrambenu industriju, već je to nešto sasvim drugo. Po pitanju drugih poslova kojima smo imali s njima ugovorenih, jedan veliki deo je realizovan, jedan deo će očekivati naplatu. Moram da kažem da smo mi zaustavili svaku vrstu vojno-ekonomske saradnje sa Libijom na osnovu odluke Ujedinjenih nacija i da ne postoji nikakva šansa da mi izvozimo bilo koje zemlje u svetu koja je pod sankcijama Ujedinjenih nacija, tako će ostati do daljnjeg, a vidjet ćemo dok će tako to da traje.